Dobro večer i dobrodošli na prateći program izložbe Pomorišac, Vasa Pomorišac. Meni je velika čast i zadovoljstvo da večera sa nama Aleksandra Stanišić iz ateljeja Stanišić iz Sombora, koji su za ovu izložbu izradili vitraž koji vidite iza nas, o čemu ćemo dodatno pričati. I evo sad možemo da počnemo jedan, da kažemo, razgovor o vitražu i o ateljeju Stanišića. Nakon toga ćemo pogledati jedan kratak dokumentarni film o vitražima Vase Pomorišca. Sam bih dala jedan kratak uvod, prvenstveno o tome zbog čega smo odlučili da se bavimo vitražima. Naime, Vasa Pomorišac, kao vrlo jedan svestran umetnik, je tokom svog školovanja u Londonu, pored St. Martin's College-a, studirao i na takozvanoj centralnoj školi za umetnost i zanate, gde je stekao diplomu i postao, da kažem, prvi vitražista u našoj zemlji i u prvoj polovini 20. veka. Naime, vitraž kao forma ili medij umetnosti nije u našoj kulturi bio prethodno zastupljen, odnosno pravoslavna tradicija nekako nije bila bliska vitražu, tako da naši umetnici se nisu obrazovali u ovom likovnom mediju. Međutim, Vasa Pomorišac, zahvaljujući njegovom obrazovanju u Velikoj Britaniji, je stekao, da kažemo, jedno posebno iskustvo i nakon povratka u Beograd ga koristio na najrazličitije načine. Između ostalog bio je i profesor na Akademiji primenjene umetnosti u Beogradu, predavajući vitraž. Tako da smo odlučili da poseban prateći program posvetimo upravo ovom mediju koji u nekako našoj kulturi nije toliko, bar što se tiče istorije umetnosti, nije toliko zastupljen. Tako da nam je drago da sa nama imamo Aleksandru Stanišić, koja se bavi ovom tehnikom i izradom i koja nam nekako iz, da kažemo, prve ruke može da kaže više o samom vitražu kao likovnom mediju. Pa evo da počnemo prvo, Aleksandra, od toga šta je tačno atelje Stanišić i malo neki istorijet, imajući u vidu da je to atelje koje praktično postoji više od 100 godina. Tako je, atelje je osnovao moj pradeda Milan Stanišić 1908. godine, tako što je prvo se bavio trgovinom porcelana i keramike i došao je na neku ideju, vidjevši na nekim putovanjima kako vitraž izgleda i to ga je zainteresovao. Upoznao je jednog Čeha koji je pozvao da ga nauči toj tehnici. 1908. je zvanično otvoren atelje koji se tada zvao prva jugoslovenska bojanisona na staklu i keramici. On je to svoje znanje preneo na sinove, Slavka i Stevana. Stevan je moj deda, da bi Stevan deda preneo na mog oca i tako sam ja došla na red. I brat se bavio isto tim. Tako da je atelje je oduvek tu gde jeste i danas i nikada nije prestajao sa radom. I radili smo mnoge vitraže i u Americi, Rusiji. Otac je više radio na istoku, ali uglavnom uvek u Srbiji. Atelje Stanišić je uvek bio u Somboru, ali ste, koliko znam, menjao 2 mesta. Nalazio se na 2 lokacije. Jeste, to u nekom dobu 90-ih, kada je bilo nemoguće ovde održavati te poslovne veze, pa je otac otvorio u Budimpešti, a brat u Americi. Ali ipak je postojala baza u Sombor, kad smo to nekako, koordinacija je bila vidjeti. Osim što ste sarađivali sa brojnim umetnicima, jedan od njih je bio i Vasa Pomorišac, pa da li znate da nam kažete nešto kako je to izgledalo, kako je tekla ta saradnja? Vi se ne sećate, ali iz priče, da. I iz nekih novinskih članaka i oko porodičnih priča. Moj deda Stevan Stanišić je bio
i prijatelj sa Vasom Pomorišćem, o čemu svedoče portreti porodični. Ja sad zaključujem da su bili onako više od te poslovne saradnje i s obzirom da je i Vasu isto zanimao vitraž kao tehnika, imali su projekata na kojima su i zajedno sarađivali. Koliko se sećam iz nekih vaših priča, da Vasa Pomorišac kao profesor na akademiji često dovodio i studente u... Jeste, oni su zajedno u stvari osnovali kao odsek na fakultetu i studenti su dolazili mesec dana, zavisi koja godina, mislim su u završenim godinama studija, dolazili i dan danas ima studenta iz tog doba koji su na ovim fotografijama, ćete vidjeti jedan vitraž baš od tog nekog studenta koji je tada radio i pre 2 godine došao da se taj vitraž restaurira. Ono što je takođe zanimljivo, možda istaći neke primere vitraža sa kojima je Pomorišac i vaš deda sarađivao na izradi, na primer, vitraža za aeroklub. Jeste, to je, uglavnom kad dođe do ideje za izradu vitraža, onda se rade skice. I Vasa je tom prilikom napravio 2 skice za taj prostor aerokluba koji se prostire tako kako je stepenište, pa na 2-3 sprata i taj vitraž je 12 metara, ja mislim, visok, ali je napravio još jednu skicu koja tada nije bila izvedena, a koju smo mi ovom prilikom izveli za vas i za galeriju. Koje možete vidjeti i za nas. Da, taj vitraž, a onaj koji je izveden u aeroklubu je njegov stil je bio specifičan, on je vrlo dobro znao kako da koristi forme stakla i boje u ovoj tehnici. Dolazio je kod nas u atelji da slika lično on. Bilo je puno umetnika koji su davali skice, ali retko koji se usuđivao da to i uradi na staklu. Ali Vasa Pomorišac je bio poznavalac te tehnike i ranije, a u toj nekoj saradnji su radili na drugim projektima. Kad smo već kod te tehnike i izrade, to mi je taman dobar šlagvort, da vas pitam kako uopšte nastaje vitraž i evo možda čak i na ovom primeru da nam objasnite, pošto smo mi, uglavnom nismo nikada imali priliku da vidimo kako u stvari izgleda osmišljavanje i kreiranje vitraža. Pa izrada vitraža da bi ovako izgledao, to je onako dugotrajan proces od same ideje gde bi vitraž trebao da se nalazi. Pa je tu bitno da li ima svetla, nema svetla, da li je prirodno ili veštačko osvetljenje, ali kad neko izrazi želju za vitražom, to mora od prvog momenta da se uzme u obzir gde će na kraju taj vitraž da stoji. Kao što ovaj vitraž ovako kako ovde izgleda, na nekom prirodnom svetlu bi izgledao malo drugačije. Ali kod odabira stakla i kod slikanja na staklu je vrlo bitno da se zna gde će taj vitraž na kraju da stoji. Onda se u nekim razmerama 1:1 ili u skici napravi predlog kako bi taj vitraž trebao da izgleda. Obično se on pravi prvo u crno-beloj tehnici i kasnije se oboji bojama koje u staklu nikada ne mogu biti identične, verodostojne kao što je na papiru. Tako da je to uvek nama izazov da u staklu izvedemo ono što je zamišljeno. Samo bih vas prekinula, pošto smo o tome imali diskusiju kada je došla ova skica iz Muzeja primenjene umetnosti. Vi ste rekli da, s obzirom da je skica stara skoro 100 godina, odnosno malo manje, da zapravo nismo sigurni koje su tačno boje bile, papir ili požuteo, pa nismo mogli da tačno pretpostavimo da li su to baš te identične boje. Pa da, ali mi koristimo iskustvo i znamo da se tada, u to doba kada se smišljao taj vitraž, da je bio ograničen broj boja u staklu. Danas je to
taj broj mnogo veći, ali tada se standardno koristilo neka katedral staklo, ornament staklo, antik staklo, a danas se to ipak malo menja u smislu spektra boje. Tako da smo pretpostavljali koje su staklo tada koristili, a s obzirom da imamo dosta velike zalihe i da je sticajem okolnosti staklo bilo u jednoj kući u Beogradu iz naše familije zarobljeno gotovo 40 godina, tako da smo opet došli do tog stakla koje se danas više ne proizvodi. I to smo koristili u ovom vitražu, kao i boje koje su se tada koristile u to doba i dan danas postoje. I one su specifične po tome što one daju u stvari senke na tom bojanom staklu. Možda je ovo neki najbolji primer gde imate osnovu stakla i sa konturama i senkama u stvari se dobije ta dubina i taj utisak. Da, i u oblacima se isto jako lepo. Da, to su neke glissade tehnike koje se koriste za senčenje, ali ima i boje koje farbaju staklo. Sad to je već umeće kako se te boje koriste, pošto se one peku na različitim temperaturama, pa ne prihvata svako staklo isto tu boju, pa je onda tu već neka veština kako se one koriste, ali uglavnom je isto je bitno da neko pravi skicu, zna kako se staklo ponaša i kako puca svojim prirodnim u prirodnom stanju, tako da neki oblici moraju da se prilagode toj tehnici izrade vitraža. A mi smo i danas onako ne odričemo se te klasične izrade tehnike vitraža koje je sastavljanje u olovnom profilu. Krajem prošlog veka je Tiffany izumeo, da kažem, još jednu tehniku, ali ta tehnika se više koristi za izradu lampi i predmeta od stakla i malo ređe za ovako vitraža ovih dimenzija. I svakako to što ste rekli, da to pečenje, u stvari stakla, odnosno tog bojenog sloja, u stvari dosta, da kažemo, komplikovan proces i peče se u specijalnim pećima. Peče se, da, u pećima koje dostižu temperature iznad 700 stepeni. Nije isto da li se peče crna farba, žuta farba, da li se stavi staklo na vrh ploča ili na donju ploču, sve su to neke finese koje treba naučiti i znati i nije onako kad se vidi pa da treba puno iskustva u tome i sastav stakla nije uvek isti. Žuto staklo, na primer, bolje prima tople boje i tako ima puno tu caka. Ono što bih takođe voljela da nam kažete, vi ste kao, da kažemo, firma, odnosno atelje, izradili veliki broj vitraža i dan danas radite restauraciju nekih vitraža, vidimo na ekranu različite vaše radove, pa ako biste hteli da podelite s nama malo šta ste radili u poslednje vreme, šta ste restaurirali i konzervirali od vitraža i tako. Pa evo, ovo je baš fotografija restauracije vitraža koju smo radili pre 2 godine kada je fizički bio uništen taj vitraž. On se potpuno rastavi, te delovi koji su slomljeni se zamene novim staklom i odslikava se istom tehnikom i istim bojama kao što su u originalu. Mnogo isto i u toku, završili smo već restauraciju Muzeja Vojvodine. Tu je došlo do ispučenja tog staklenog panela, zato što je staklo je večno i ta boja je večna i te slikane boje koje se nanose
na osnovu bojanog stakla su večne, ali ono što ima svoj vek trajanja, to su ovi olovni profili kojima se spajaju ta stakla i olovo kao savitljiv materijal koji nam je neophodan da bi ga savili po tim oblicima. On vremenom gubi svoju formu i ceo vitraž se ubija i izvija nekim prirodnim svojim procesom i onda nakon određenog broja godina, najčešće to 70, 80, mada ovo su vitraži iz Patrijaršije koje smo restaurirali nakon 90 godina. Oni su stoje i sada u kupoli, to smo radili prošle godine, i direktno su pod uticajem spoljašnje kiše, vetra, hladnoće, toplote i prirodno je došlo do tih deformacija. Vitraž koji je potrebno restaurirati, on se demontira iz okvira gde stoji, transportuje se u atelje, pažljivo se radi ta demontaža, zato što je ta olovna mreža već i popucala i kad se izvadi iz ležišta, on potpuno gubi svoju čvrstinu, tako da je potrebno ga obezbediti od tog momenta demontaže do ateljeja, onda se potpuno rastavlja iz olovnog profila, čisti se, zamenjuje se staklo koje je puklo, da li na isti način sa istom vrstom stakla ili makar približno slično, mada u restauraciji su noviji trendovi da se to staklo lepi, da bi očuvali baš u pravom smislu taj materijal koji se tada koristio, ali mi pošto imamo tih zalika još uvek i znamo tu tehniku da ponovimo, još uvek se držimo te tehnologije da se ipak zameni ti dijelovi. Šta ste, evo, ovde su još neki vaši radovi, fotografije za TDA. Da, to je ćerka moja i ja radimo i mozaik. Pre 2 godine smo prilikom renoviranja fasade grada Sombora napravili novi mozaik grb grada Sombora. Ovo su fotografije, ovo je san u Beogradu, Srpska akademija nauka i umetnosti. Za skicu je radio Srbinović, profesor Mladen Srbinović. Ovo je radio isto Vasa Pomerišac, to je hotel Metropol, i taj vitraž se restaurirao pre par godina. Ovo je radio skicu Zoran Pavlović. Ovako izgleda vitraž koji se izgleda iz rama. Tu je bilo delova koji su i nedostajali, ali se sada radi više na zaštiti vitraža, da vitraž ne stoji izložen suncu i kiši, nego se stavlja zaštitno staklo, da li s polja ili između dva stakla. Malo više je to napredovala tehnologija što se tiče očuvanja. Ovo su skice, odnosno nacrti, onako kako u razmjer 1:1, koje je isto neophodno uraditi pre početka izrade vitraža da bi se ispratili svi elementi. Ovo smo sad počeli da radimo pre, bukvalno 2 nedelje i planiramo da završimo za 2 meseca. Biće 4 takva vitraža sa medaljonima svetaca, odnosno ono što je crkva u stvari izrazila želju. Ovo je Patrijaršija, to što sam vam spominjala, ovako izgleda restauriran vitraž koji je u novim tim olovnim profilima. Ovo je crkva u Sarajevu koju smo radili pre 2 godine, gde im je potpuno bio uništen vitraž u bombardovanju i mi smo ga restaurirali i obnovili onako kako je izgledao u originalu.
bez toga da smo imali taj originalni materijal. Ovo su fotografije iz toka procesa kada se slika na staklu. I ovo je, kad je to slikano staklo, nije šta stavljeno u olovne profile, pa slikanje se radi na tom light boxu, gde ima to veštačko svetlo, ali, kažem, ono sa početka priče da treba uzeti uvek u obzir gde će na kraju stajati vitraž. Radili ste i za Novosadsku sinagogu, ako se ne To je još uvek, da. Počeli smo restauraciju prošle godine. To su vitraži koji nisu slikani, koji su geometrijski, ali istovremeno gube tu svoju stabilnost i ima tu i više faktora koji dovode do toga, stari ramovi, ispucali ramovi, deformacija. Ovo je vitraž iz sinagoge koji je tako izgleda kad dođu u atelje, a na drugim fotografijama se vidi kako izgleda kada izađe iz atelja. Ovo je isto Vasa Pomorišac, Tito sa radnicima, on je tako imao te uticaje soft realizma koji su se odrazili na vitraže. Mene sad još interesuje i publika da sazna kako vaš atelje zapravo funkcioniše, koliko vas ima u ateljevu, kako se zapravo dešava sve ovo što ste nam prikazali. Pa, s obzirom da je to onako proces koji traje, mi smo se tako podelili da svako radi svoj deo posla, tako da trenutno nas je petoro stavno u ateljevu i uglavnom su sve žene. Jedna žena seče satlo, sastavlja u olovne profile. Druga je zadužena za taj umetnički deo, od izrade skica, pa da prenese i tu skicu na slikano. To je Tatjana Dimitrijević, ona je akademski slikar i to je samo njen deo posla. Onda imamo ove koji demontiraju vitraže i montiraju, pa ima tu puno posla koje treba obaviti. Sami izvlačimo te olovne profile. Danas se to većinom kupuje u fabrici, ali smo mi zadržali te stare tehnike. Imamo sreću da imamo mašinu za izvlačenje olova koja je stara više od 100 godina i koja još uvijek radi, koja je bila na ručni pogon, ali smo je usmerili na struju. Imamo još jednu, tako da nadam se da će da potraju. Ali tu su neki novi trendovi u svetu, jer je olovo ipak neki štetan materijal. To je pitanje sada kako će, u kom pravcu će ići uopšte ta umetnost vitraža, s obzirom na to. Pre godinu dana su svi ateljevi u Evropi pisali peticiju pošto je bilo tendencija da se zabrani korišćenje olova, ali to još uvek se nije desilo, pa se tu sad nalaze neke alternative i neke druge tehnike, ali mislim da nijedna tehnika ne može da zameni ovakav način izrade koji je karakterističan za crkve od 12. veka do dan danas i sada najviše ima poslova za crkvene objekte. Više katoličke duše, ali imaju pravoslavne crkvama i tu je onako taj rad najizraženiji. Pošto ste spomenuli peticiju i druge, da kažemo, atelje, verujem da ni publika ne zna, pored vas u našoj zemlji verovatno ne postoji ni jedan atelje sa ovakvom tradicijom kao vi, a što se tiče regiona i šire, da li možete da nam kažete nešto tamo? Pa, imamo svoje uzore, postoji, u Engleskoj postoji škola, odnosno univerzitet koji se bavi restauracijom i izradom vitraža. On se nalazi u Yorku. Oni nekako prednjače sa tim i kod njih su mnogo češći vitraži u crkvama, pa i u privatnim kućama. Tako da je ta neka engleska škola meni onako veća inspiracija nego
možda Nemačka koja ide uvek ka modernizaciji i u smislu boja i načina slikanja, ali Englezi su im onako klasično, tradicionalni i drže se tako jedno. Nasleđe. I onda ja to se više suosjećam sa njima, zato što je moj posao deo nasleđa i onako, sad sam, nisam mislila da ću se baviti tim, ali pošto i brat je se bavio i onako bilo je kao prirodno da će on da nasledi sve kao muž koleno i od pradede do njega su svi Milan Stevan, ali eto, sticajem okolnosti, za mene sreću sam ja nastavila i ćerka moja isto završila grafički dizajn i na masteru ilustracije, koja je vrlo slična tematika izradi vitraža, pa vidjet ćemo šta će se od toga izroditi, ništa ne planira napred, pošto eto, dokazalo se da svi planovi ipak ima neko drugi koji to određuje. Evo, ja ne bih više nešto postavljala pitanja lično, ali bih voljela ako neko iz publike ima neku želju da postavi neko pitanje, postavljam da nam je svima ova tema posebno interesantna i nešto što ne znamo puno o tome, pa evo, ako ima neku želju za pitanje. Za meni je drago što postoji interesovanje uopšte za vitraž, da ipak to nekog inspiriše i da neko primećuje njegovu lepotu, tako da hvala vam što ste došli u svakom slučaju. Ali eto, ako nešto smo propustile, da kažemo. Ja imam pitanje, koliko je potrebno vremena da se uradi ovakav vitraž i koliko to košta? Koja je cena toga? Pa cena nije tipska. Evo recimo ovo što ste radili sada za ovo što vidimo. Da. Mislim zašto, rekli ste. Ovakćena cena, pošto smo to radili onako iz dobre volje i iz plemenitih, bar mi mislimo, razloga, ali za ovako jedan vitraž u toj našoj ekipi koja radi, mislim da to ni ne može brže, pošto je bitno da jedna ruka uradi od početka do kraja što se tiče slikanja, sečenja stakla, ali mislim da nam je trebalo 4 nedelje. 4 nedelje. Da, same izrade. Same izrade, da. Kad bi uzeli u obzir onaj početak, izrade, skice, evo ja sada, što smo počeli da radimo fizički, od prvog stakla koje smo isekli, prethodilo je 2 meseca dogovora, priprema, probnih skica, dok to sve onako ne bude kako treba i bitno je da se garantuje taj izgled sa skice na kraju. Tako da je to za negdje proces, pogotovo kad ima slikanja na staklu. Kad nema slikanja, onda kao i geometrijski vitraži u sinagogi, onda je to vreme malo kraće, ali ipak jedan vitraž, ne znam, može da, mislim da smo ovde došli do neke cifre od 900 kilova. I to ceo tim radi, svih 5 ljudi radi na jednom radu. Da, s tim da jedno seče staklo, svako to staklo mora malo da se odnosi. U stvari, od skice, pa se nacrt radi u razmjer 1:1, pa se seče prvo papir, da bi se posle na osnovu tog šablona iseklo staklo. Tako da ima tu puno rada, ali svi koji radimo u ateljeu, svi jako volimo to da radimo i to se jako vidi. Ja maltene njih ne mogu da pošaljem ni na godišnji, jer neće da ima na godišnji. Pa se onako baš lepo i družimo i drugačije kad je ta atmosfera u ateljeu pozitivna. Da, onda se to vidi na radovima. Da, ovaj vitraž je izrađen u dimenzijama 3 metra sa 80,
a koliko smo videli prema skici i onome što je izrađeno u aeroklubu je pa da 10 metara ili 12. Ja bih rekla da je tako da na 3 sprata da lepo je to stepenište koje u stvari prati celu tu priču. I ovde smo morali da smanjimo sad u originalom, na primjer, ova bordura nama je iz jednog dela stakla, ali u originalu, pošto je veća dimenzija, onda je to još više dela. Više od 900 dela. Da, mislim, nama to da zvuči kao 900 dela, ali nije strašno. Evo im još jedno pitanje. Vidim tu kobaltno staklo, vidim drugih stakla, drugih stakala, žutih pigmenta, to su izvodno stakla, gde se to nalazi? Pa, nažalost, fabrike u Evropi se polako zatvaraju koje se bave, to je ručno duvano staklo. Kao Murano? Pa Murano je dobilo ime po ostrvu, da, ali to ne znači da je, mislim, njima je specifično, samo geografski se zove Murano. Ali staklo koje se ovde koristi, na primjer, kojeg ovde ima najviše je antik staklo. Antik staklo to ne znači da je staro staklo, nego da je vrsta stakla koju u sebi ima mehuriće i ima svoju strukturu i taj stepen providnosti je mnogo veći nego u drugim vrstama stakla. I te nijanse boja su mnogo veće nego u drugim vrstama stakla i onda je to najzahvalnije za izradu vitraža. Ali takvo staklo je, pogotovo danas, mnogo skupo. I to su ručno izlivana, izlivaju se u fabrikama, prvo se prave staklo kao osnovno što ide u materijal i providnog stakla, tom staklu se dodaju pigmenti. U zavisnosti, što vi kažete, kobalt, žuto ili različiti su pigmenti koji se dodaju i koji se stapaju sa tim staklom. Onda se prave cilindri pod visokim temperaturama i velikim pećima i taj cilindar se jednostavno preseče i ono se pod toplotom se izravna. Tako da je to što kad mi dobijemo ručno duvano staklo, jedna tabla ne mora da bude iste debljine na svim krajevima i to je ono što daje u stvari tu vrednost i lepotu, nego kad dobijemo fabričko staklo koje je, ne znam, ornament staklo koje je 200 tabli stakla su sve iste, nema tu neku prirodnu kao grešku da se vidi da je to ručno. I nije isto slikati na tamnom staklu, na svetlom staklu, ali postoji vrste stakla, to kobalt i crveno, koje su bojane sa jedne strane, a nagrizanjem, poleđenjem tog stakla, vi u stvari eliminišete tu boju. I onda se na jednom staklu može naneti boja koja je u stvari svetlija od osnove, što je inače nemoguće na bilo koje drugoj nijansi stakla. Tako da ima puno stvari koje utiču na te boje i na dobijanje nijanse na kraju. A pigmenti za bojanje tog stakla? To je drugo. Verovatno opet metalni oksidi koji se dodaju na to i menjaju boju toliko pečenje. Pa ne menjaju boju toliko, nego se utapaju u staklo. I onda postanu jedan. Keramika točno menjaju boju, ono što vidite na početku, pa kad se pečenje. Da. Ima i ovde žuta, na primjer, je drugačija, ali samo zato što je taj sastav takav, sad ja ne znam napamet koje čini, ali to trebala da naučim šta čini žuto staklo žutim i ostale boje, ali ne menjaju toliko boju zato što se najviše koriste te kao, to je što sam rekla, grisare tehnike.
brown i crna. Zato što već imamo osnovu u boji. Ali, na primjer, ovde smo dodali žutu, bela je osnova, ovo kao flajš, to se najviše koristi za lice. I ovu plavu transparentnu. Eto, to je da je na jednom staklu više boja, ali to se u principu izbegava zato što je poenta da bude staklo u boji, a ovo samo senčenje. Samo senčenje, da i dodatak da bi se videle figure. Vezivanje kalarne sa olovom? Olovom, da, to su olovni profili. Olova da se koristi kalaj koje... Kalaj služi da bi se olovni profili spojili jedno za drugo, a olovo ima svoje te profile u različitim širinama. I to je nekada umetnost da se nekada koriste tanji profili, nekada deblji. To je, na primjer, Muzeja Vojvodine, gde Zoran Pavlović je tačno odredio šta su one glavne konture koje čine njegovu kompoziciju i te su se izvodile u olovu koji je široko 12 mm, na primjer. A ima i 5 mm, to su za ove tanje, pa je to onako isto umeće. Znači, kad se stavi olovu u profilu, se to neće zatapne, se razmeša olovom? Ne, olovni profil koji je sa obe strane ima mesta da se staklo... To nije fiksirano nekako drugačije, samo stavljeno u profil. Tako počinje, da. Stavlja se, slaže se na stolu. Ne, to se slaže na stolu kao mreža od olovnih profila. Kad se potpuno sastavi, kad dođemo do te dimenzije koja je na kraju bitna za instalaciju, kada se ono učvrsti sa svih strana da se to ne mrda, onda se te tačke gde se olovo spaja, topi se kalaj da bi se one učvrstile. Pa onda imate proces gde, kad se to vezuje, gde se umeće tečni git između stakla i ovako po visini, da kažem po vertikali, da to staklo ne bi vibriralo u tom olovnom profilu. Tako da to su već neke stvari, ali su bitne vrlo za proces i za trajanje vitraža. Hvala. Evo, ako nema daljih pitanja, sada bismo opustili jedan taj kratki dokumentarni film u kome ćete videti i interijer ateljeja i izradu upravo ovog vitraža koje danas gledamo sve vreme, ali i malo priču o Vasi Pomorišcu i uopšte međuratnom periodu kada u našoj zemlji vitraž počinje, da kažem, cveta kao umetnička forma.